Mislim da je važno razumeti da se tokom ovih poseta govorilo o brojnim temama. Prva tema bili su odnosi Srbije i Amerike i rekao bih da su odnosi dobri, ali očekujemo i da možemo da uradimo više. Svakako jedna od tema bila je i situacija u Ukrajini, jedna od najvećih tragedija u ovom veku. Zato nije iznenađujuće što su američki predstavnici izneli različite aspekte te situacije u kombinaciji sa odnosom Srbije i Evropske unije i činjenicom da iz perspektive Evropske unije i Amerike Srbija treba da se ponaša kao članica Evropske unije i pridruži sankcijama. Jasno je da je to naša politika, a sa druge strane Srbija treba da razmisli o tome. Da li će biti nekakvih posljedica po odnose Srbije i Amerike ako se ne uvedu sankcije Rusiji? To je hipotetičko pitanje. Ono što bismo mi voleli je da produbimo odnose sa Srbijom. Znamo koliko je Srbija značajna u regionu i Evropi i želeli bismo da imamo bolje odnose. Sjedinjene države sada imaju i bolje odnose sa Evropskom unijom zbog ovog užasnog rata u Ukrajini. Sa Srbijom razgovaramo o tome šta možemo da uradimo zajedno kako bi se ovaj rat okončao. Neki stručnjaci kažu da je pitanje Kosova veliki izvor ruskog uticaja u Srbiji, a srpski zvaničnici govore da Rusija štiti interese Srbije po pitanju Kosova u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ima li Amerika protiv težu tome? I have seen nothing in Russian behavior that seeks to protect anybody except Mr. Putin. Nisam video ništa što ukazuje da Rusija štiti bilo koga osim gospodina Putina i bio bih veoma oprezan sa argumentima da Srbija ima koristi od poteza Rusije. Razumem dinamiku u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, razumem suštinu, ali Srbija treba da odluči kakve će odnose imati sa svojim susedima i kako će tome prići. Naše je stanovište da Srbija treba da podrži dijalog kojim posreduje Evropska unija, a Srbija će odlučiti kako će to uraditi. Ne mislim da Srbija treba da gleda u Rusiju u vezi sa Kosovom ili obrnuto, već svaku situaciju da sagleda posebno. Rusija se toliko udaljila od onoga što zovemo međunarodnim dostojanstvom, toliko se udaljila od zapadnih vrednosti, pa ako mislite da će Rusija nekako pomoći oko Kosova, treba opet da razmislite o tome. Kako komentarišete to što Srbija kupuje naoružanje od Rusije i Kine? Sjedinjene države imaju stav o tome da Srbija treba da razmišlja dugoročno o bezbednosnoj strukturi koja je čini sigurnom, a najbolje su zajedničke bezbednosne strukture. Mislim da je u 21. veku veoma teško da kupujete malo opreme na jednoj, malo na drugoj strani i verujete da to služi vašim bezbednosnim interesima. Konačno, i znam da se Srbi ne slažu sa ovim, i konačno je najbolje za Srbiju da bude u NATO-u. Biće potrebno vreme, ja sam jako dobro svestan istorije. Istoričari gledaju unazad, diplomate unapred. Verujem da će Srbija shvatiti da je zajednička odbrana najbolje rešenje.